čujemo. Halo. Halo, halo. Halo, halo. Dobrodošli. Ili pod njegovoj glavi. To iza što se čuje, to je naš stručnjak za život i generalno ako za stvari uopšte. Mali oca. Joca, čao. Joca, kaži čao. Dođi mamo da kaže čao. Dođi. Mi smo rekli čao. Dođi ti da kažeš čao. Čao. Opa. Imamo čao. Imamo čao. To je jako dobar početak zapravo, zato što imamo mikrofone i kamere. Mislim da bi bilo ok da iskoristimo ovu priliku, se izvinimo ljudima unapred. Unapred i za unazad isto da im čarapa sa raketima. Čarapa sa raketima. Raketima. Da, to su rakete. Čarapa guzica. Ej, Joco, a kako izgleda čarapa guzica? Ej, da, piši nam kako izgleda. Jel to kako izgleda kad obuješ guzicu na nogu? Pa ne znam. Jel ti onda smrde noge? Ne. Nego? Uzmeš čarapu, skineš, staviš u guzicu. Jesi ti u stvari onda obuo dupe? No, da tebi... On je obuo mikrofon i stavio u guzicu. Pa to bi možda bila najpametnija stvar da uradimo večeras, generalno. Mi smo došli da zapravo pričamo o hrani. I isprljao ga od govneta. Šta ti, Joco, misliš o hrani? Šta voliš da jedeš? Šta voliš da jedeš, Joco? Najviše onako. Šta ti, Bojana, misliš? Šta ti, Bojana, misliš o hrani? Šta ja mislim o hrani? Pa mogu ti reći da trenutno ne mislim o hrani. Zašto? Mislim o čarapi guzici. Kako je moguće da ne misliš o hrani? Šta mi da misliš o hrani? Pa ne mislim o hrani trenutno jer sam jela podgrene kineze, kućne radinosti i drugi... Kinesku hranu ili kineze? Pa sada možem... Malo kineze umešani. Joc, ima nešto da kažem. Da li pričamo? Uzmeš čarapu, staviš u guzicu. Aj, pokaži nam to ovako ovde. Ovde ti je kamera, pokaži kako uđe. Kako uđe? Ne. Mama! Vidiš, e, znaš što mene, Bojana? Šta si jela kineze? Koje si jela? Staviš u guzicu. Svoje kineze zapravo. Pravila si kineze? Da, da, da. I ono, a ja se zovem posle, kao dođi u 8. Da, zato slaži, da, kasnije da dođemo, da ne možemo ništa da jedemo. Izvinjavam se, moji prijatelji. Kurac Bojana, o čemu se radi? Neću više, ja neću više da priču s tobom. Izvinite, moji prijatelji. Što ja ne volim da jedem, šta? Ali izvinite, da, ja sam odvratan prijatelj. Mi nemamo usta. Sada je sa guzicom. Ustali, vi svi imamo čarapu guzicu, svi u suštini. Čarapa guzica, da. E, ali nema pričanja iz pozadine, znači možeš da dođeš ili ovdje da pričaš. Joco, ajde dođi. Joco. Dođi, ajde da sediš na podnes da si igraš. Joco. Joco. Ili možeš ovdje da pričaš ili ćeš da se samo igraš u pozadini, ne može oba. Život je surov i binaran. Bolje da te učimo od malih nogu. Ili jesi ili nisi. Ili jesi ili nisi, guzica čarapa. Guzica čarapa. Ne vidim ništa dok ne dođeš da pričaš ovde. A Mirice, šta ti misliš? Ništa ne vidim. Au, ja o hrani non stop. Jel misliš? Misliš svašta. Misliš svašta. E ti se javlja pred spavanje onako misli neke onako duboke o hrani. Dešava mi se da maštam, recimo, nisam uopšte vola lajvar. Znači nikad ga nisam vela. Do kad to? Do koje svoje godine? Do neke... Pa ajde, 19. godine, recimo. Do 19. godine nisi ajde. Nisam ja lajvar, da. Ali bilo ga je stalno u kući i onda sam bukvalno... Jeci, Joco? Sa 19 godina sam prvi put postila. Fantastično. Jela sam. Prošla si onaj 19, znači prošla si američke godine i onda si mogla sebi da dozvoliš da postiš. Da postim, da. I zapravo nisam znala šta drugo da jedem, osim ajvara i leba. I legala sam u krevet, bukvalno. Bukvalno si legala? I zamišljala kako ću ujutru jesti ajvar i hleb. I kao hoću što pre da zaspijem, samo da bi jela ajvar i hleba. To je sledeći stadion u životu, u hrani. Dešava se u tom periodu... Da se nadaš hrani. Da se nadaš hrani, da. Jednostavno, ne možeš više samo da dobiješ, sad da si odrastao čovek. Aha. To mi je jasno. Da. Moram da priznam. A ovaj, ko šapuće jedi? Ko šapuće? A ja, šta su nam rekli? Šta? I oca i Bojana našto šapuću nam iza lijeđa i moram priznati da to uopšte nimalo nije prijateljski. A možda sad naglas? Da. Da te pitam nešto? Ajde sad naglas.
A jel se ti družiš s devojčicama, Lutiću? Oni da se igraju sa dečacima. Devojčice ne vole se igraju s dečacima? Aha. A čega se igraju? Samo devojčice se igraju sa onim bebama u kutku. Igraju se s bebama u kutku? A s čime se ti igraš? Sa onim traktorom. Sa traktorom? Aha. A imaš neke devojčice što vole da se igraju s traktorom? Mm-mm. Nemaš ni jednu? A se druži s nekim devojčicama? Jedna devojčica se samo druži samo sa jednom. Samo s jednom devojčicom? A nemate da idete zajedno, da se družite, dečaci i devojčice, negde napolje? A se igrate vi i ja, ništa? A ja ovako spavam u vrtiću. Idemo klic, klac, tamo, tamo, pa tamo, pa tamo, pa tamo. Kako klic, klac? Tamo idemo, samo klic, klac, kreveti, tamo je, tu treba samo dečak, devojčicu, dečak, devojčicu. Aha, tako ide. Cik, cak. Cik, cak. Aha, znači samo kad spavate, onda ste zajedno. Strašno, brate. E, imamo jedno pitanje od Sonje, kaže, gde su Milici brkovi? To, ne. To pa zapravo, tvoji brkovi su ti stalno. Ne, nećemo o tome. Milici, ne, ja. Stvarno ne moramo o tome sad. Ali, dobro, okej. Okay. Ja sam samo što jedno pitanje postavim, ili ti to stalno tako? Pa, kako kad dešava se, ali ja stvarno ne bih da pričam o tome. Meni je to stvarno, ono, traumatično mi jako, kad pomenemo tu temu. Vaše iskustva su traumatične, idemo dalje, ajde. Kaže, pitanje je za Mici, šta misli o avokadu? E, to je nešto najodvratnije ja što sam u životu probala. Znači, avokada. Bukvalno. Znači, kupiš ga i stoji i umre da, onda. I ništa, znači, i ne radiš ništa s njim. Umro sledeći moment. Mi ja više papa na planinu. E, ali imamo ovaj... Imamo dogovor, ja i gospođica Sonja, da mi nacrta avokado Pinkheada. Može. Ali zašto želiš da ti se nacrta nešto što ne voliš? Ne, nisam znala do skoro da ne volim avokado. Probala sam ga bukvalno pre neki dan. Stvarno? Da, nisam nikad jela. Ima si premasnu da prema voću jebote Milice. Izgleda premasno to, ono tako kad ga vidiš samo tako iznutra kako onako ljigavi i ne znam. I nisam imala ušte potrebu da ga probam. Ali sam probala, eto kao da... Kad smo kod ljigavosti, nije pitanje. Joco! Joco! Hoće Bane nešto da pita. Joco, imam jedno pitanje za tebe, ali moraš doći ovde. Ovde kako si bio sad tu malo pre? Ona veštica dole. Šta ona jede? Šta kuva veštica? Šta kuva je veštica? Sluzat puže gulaća. I još, ali bi jeo ti supicu tu. Ja mislim da komotno možemo da kažemo da je avokado nešto nalik tome. Sluzu od puža, brate mili, jel to okej okay, poređenje? Sluzu od da, puža da. Gulaća. Jeste. E, znaš što bi Sonja mogla da mi nacrtaš, brate? Da mi nacrtaš avokado u obliku puža koji ostavlja sluz. Znači, molim te, to mi nacrtaj. To mi je rodala pužokado. Nije ti pužokado. Da mi nacrtaj mi pužokado, molim te. Počuj oca pužokado. Kakve su ova? Da vedete i oca da vam priča o dinosaurusima. E, da. Brate, ali ne, ali bez zajebanci, ono baš je... Mali kida dinosauruse, znači, bukvalno kida dinosauruse. Pre neki dane, baš na netu. Vidi! Ej, oca, smo se... Oca? Joco? Šta? Ja smo se dogovorili. E, Joco? Mali golo. E, mogu da nam pričaš o dinosaurusima? Vidi, sviče glani i vidi. Ja mislim da ljudi ne znaju mnogo toga o dinosaurusima. Da... Jedan drugi dinosaurus koji je ogroman, taj se zove Brontosaurus. Brontosaurus. I šta on jede? On je bio jer jede biljke. Biljke jede? Povrće. I šta misliš da ne voli od povrća da jede? Jede paradajz? Ne! A ti voliš paradajz? Ne! Onda ne voli... Ne voliš paradajz? Kako? Ne voliš paradajz? Nisak od paradajza. A kako pa jedeš picu? Ti mala osoba onda? Kako jedeš picu? Opet nam picu! Kad smo kod hrane, život. Da se vratimo na to. Život, pizza, šta ćemo sad? Ja volim i tople sandviče. Pa ko ne voli tople sandviče? Ako ne znate... Ali voliš, imam ja pitanje za Jocu. I sira puno. E, imam pitanje za Jocu, ali voliš tople sandviče kad se ohlade?
Ja volim dobre sandviče pune značke policajca. Pune značke policajca, da. Yes, yes. Bukval, a kako bi to napravili, da je to, to baš dobro. Kako bi izrezao hleb u obliku značke ili šta? Hleb u obliku značke, da tu budu tople sandviči sa značkama, pa možda salamu. Tople značke? Tople značke, ti da izražeš špagete, ove, salamu u obliku značke. Salamu u obliku značke, pa to je tamo pošto od svinje ako je salama. Nemojte šta zameriti, nemojte šta zameriti. Ne, nešto bolje, ne. Svinje koje je pečena. Imam jedno pitanje za tebe, Jovica. Češ dođeš ovdje da sedneš? Neću. Samo priča iz pozadine. Aha, ajde, reci mi, možeš da mi kažeš ime nekog dinosaurusa i nešto o njemu? Brontosaurus. On jede samo lišće, povrće i voće i biljke. A sluz od puža? Ne. Ali jede čarape guzice. On jede guzicu sa peronima. Sa čime? Sa čime? Sa peronima. Sa peronima. Da. A la carte guzice s peronima, ako želite sa malo umakom od sluza od puža, to je na račun kuće. Malo sluza od puža, golače puž. Specijalno danas na našem jelovniku. Želite li tortu od blata? Torta od blata. Samo tri parče. To sam pravila kao klika non stop. Ali torta od blata sa glistama ili bez? Sa glistama, crvima i kamenom i blatom. A mravi? I sa mravom. Gdje si ti videla, gari tortu bez mrava? I sa goldom. E, pozdrav za Sonju i hvala ti na pitanjima. Smarat ću to opet za ovu kadu. Čitele tri osobe koje gledaju ovo. Da, da. Hvala ti što nas podržavaš. Sve ću ti nacrtati u životu. Jedina osoba koja nas podržava, ono Sonja. Šta je Jaffa keks? Se Jaffa keks jede iz tri puta. Ovako se pravi hot dog. Tako se pravi hot dog. Jaffa hot dog. I to mi Sonja nacrta. Ja viršu, a napravim hleb. Ovako je. Oh yeah, baby. Joco, imam jedno pitanje. Iz ramena, onako da je pričaš. Stani tu. Kao papagaj s ramena. Kao, e tako. Pa kaži mi, a kad se tebi sviđa neka devojčica, kako ti onda s njom? Kako se sviđa neka devojčica? Pa ne, realno, mislim da je ovo možda najiskrenije. Najbolja reakcija. Da. Najbolja reakcija na ovo pitanje ikada. Ovako. E, Joco, kad uzmeš taj Jaffa, dođi da nam pokažeš kako se jede. Pokaži nam tehniku kako jedeš Jaffa keksa. Pokaži tehniku jedenja Jaffa keksa, tamo je kamera, pokaži. Znači, Jaffa keksa uzme pokretima. Zubima, ajgule, skida. Sastružamo čokoladu. Aha, dobro. Kao ajgula. Sva čokolada mora da se sastruže, dakle da bi to bio pun efekat. Da, ja mislim da. Ali ja recimo imam drugi metod skroz. Ja jedem ovako. U ruci kao ovako? U ruci, da, bukvalno uzmem ga ovako i onda ga grickam, ali isto tako iz tri puta. Ne ovako ravno na usta, nego... Staviš prst na žele, ja ne, meni to nekako onda gadno bude. Ali da moj čisto školici. Da li ti navoliš? E, a Elika, čistite prvo taj keks dole, pa onda ostane čokolada i ovo. Nikad, brate. To je... Šta nikad, brate, ono? Blasfemija, šta si mi pitala sad? Ali ono, mislim... Postoje različiti ljudi, Bojana, ono, koji vole različite stvari, mislim. Pravo si, Milice, moram. Znaš tako da osuđuješ način na koji jedem Jaffu? Moram, ujebote, znaš si? Brate. O, mi jedemo Jaffu na dva načina, ne! A mi smo druga Jaffa, glasajte za nas. Mi jedemo bolje. Po pitanju Jaffe, jer ne jedem Jaffu. Je nesme slatko, da. Nećeš da jedeš. Neću da jedeš. To čak nije ni zato što nesmeš, nego nećeš. Neću da jedeš. Jaffa, plati nam reklamu, molim te. Javi nam se za reklamu, Jaffa. Možeš da se javiš, ja te neću jesti. Ne, imamo antireklamu, ne možemo da radimo. Bojana, kako da
se bavimo marketingom, da reklamiramo Jafu, kad imamo ovde osobu koja ne voli Jafu. Pa realno mogla bi da smisli, Kristina, brate, realno bi ti mogla, a verujem da bi mogla da smisliš recept za zdravu Jafu, prijatelja. Pa naravno da bi, pa šta to, nema brate, ajde, slušajte sad ovo. Neko integralno brašno, znači može da se stavi jaja u tu biškotu, čokolada, naravno mora da bude 80% crna čokolada, to nikako ne možemo da izbacimo, naranđe, dodamo dekstrozu i malo želea i to je naranđe, to. Naranđe, žele, crveno. Kotan, a ne, kotan da bi, da. Kad ćeš da nam praviš to? Pa evo, mogli bi neku emisiju u kuvanju pa da napravimo nešto. Može. Zapratite Fružizel Fitness stranicu i možete dobiti odlične savete u ishrani, u vežbanju, u životu, svemu. O crnim rupama, o ne znam, generalno stvarima, kao i suda na internetu. Zapratite Fružizel Fitness. Šta si rekao? Fružizel Fitness. Mami sam seo na mesto. Fružizel Fitness, ja sam mami seo na mesto. Seda mami na mesto. Fružizel Fitness. Baby Max. E, Jafa, ako želiš marketing, javi nam se. Da, Jafa, Jafa, brate, mi dobro. E, Jafa, ne. Ne. Dobro, brate, mi ćemo se žrtvovati, Kristina, brate. Ne, ne. Da, ali ti možeš da budeš onaj treći lik u reklami koji neće da jede Jafu i mi smo kao, mi jedemo i nama je super. Može, ja ću da budem onaj lik kojem nije super. Ne, okej, okay, ne, izvini, ne. Imamo prijatelje, nešto bi da kažem. Kako? Sreće nama ili mogu da se benudam. Šta? Sreće da budu ga blini, mogu da se benudam. Srećom da bot goblini mogu da se penju, o da. To je stel sam da kažem još nešto za Jafu, pošto Kristina ne sme da je jede i ne želi da je reklamira. Kristina može da vam napravi zdrav recept za Jafu, tako da Jafa javi se svakako. Mislim da sad ovo kako se zove, ako se Jafa ne javi, brate, ovo je ne... očajne molitve, ono kao... Da, ono... Ja bi se Bojana... Ja se ovdje radim nešto, pokušavam, razumeš da nam navučem reklame, ono, na emisiju. Dobro, brate, ali ne moraš, razumeš, gledati stvari, možda i Munchmallow, stvari okay, koje, da. Ok, ne, ja sam mislila sve, ona pravi zdrav recept, mi reklamiramo, razumeš, i ono, da, ali kao, svakako. Mislim, svakako, ali kao, ajde, mislim, ako ćemo već pričati o tome, onda moramo ozbiljno. Ja vam kažem. Slušam. Šumari lišće i slušti. I šapće, šašila jesen, sred šuma, najmekša, šu, papuć. Bravo! Šta misliš kad bi imao... I šeće stazama, šumornim, priče, o kišama. Priče o kišama. Pa da. A ti voliš kišu, Joco? I šeće, stazama. Yeah. A ti šećeš stazama? On zava. I tako ovdje te izmaršira iz kadra. Iz kadra. Ne, ja sam rekla ko... Za Munchmallow. Da, ali za Munchmallow, realno, to je još jedna od stvari koje mogu da se jedu. Da se jedu. Bala. Dođi nam u taknicu, mala. Oh yeah, baby! Yeah. pa ne znam, ja i sa Munchmallow u suštini bukokulim, ono, jedem ga tako, samo pojedem ceo Munchmallow. A to je nevjerovatno, u kutiji Munchmallow postoji zapravo 6 komada, ako se ja ne znam. Da. I u principu ti treba 2 Munchmallow da pojedeš celu kutiju, jer zapravo, ono, hipnotizirajuće zapravo da, to. Da. A što sa grosima? Je li sad svinjica malo? Kako jedeš Munchmallow, Joca? Pojedem čokoladu, jedem kolačić, pojedem hleb. Hleb na kraju, pa da. Brate, hleb. Kako bi izgledala onako najgora Jafa na svetu? Munchmallow sa hlebom i Jafa sa hlebom.
Jaffa sa hlebom, ne onako, ali... To je hleb i pekmez, brate, i čokolada. Ali zamisli taj žele od jabla, onako stavljaš na pavlaku, onako uzmeš i taj žele od jabla, onako stavljaš umjesto. Ajde pričamo što odvratno je hrani. Šta bi ste... Znate što sam jednom jela? Ja sam jednom umakala breskve u paprikaš. Breskve u paprikaš, da. To je odvratno, znaš. Kako rekao? Breskve u paprikaš. Ali si nastavila da jedeš. Da. Kako ti rekao, padne na pamet, brate. Pa, brate, ja smo se takmičili ko će da bude odvratniji. I, pa jest, bila su na stolu breskvu, jeli smo paprikaš i kao, ja ću sad umoći breskvu u paprikaš. Moj tata je jeo kremi hleb sa euro kremi hleb sa euro kremom. E, to je posao, to je posao, dupli euro krem. Euro krem i hleb sa euro kremom. To ga namažeš s obe strane, u suštini. I onda padne na obe, ono nije bitno na koji će da padne, bitno samo da ga pojedeš. No, da, da se večno vrti onako. Da, to ono sa mačkom isto. Sa mačkom, ono je gif. Ne smemo isključivati internet. Nikako. Za sad nemamo nekih pitanja tu, ono... Pa naravno, Gari, ko će nas pitati, razumeš kad pričam gluposti totalno ovo, da li nema veze, to je jedino što možemo. Tuga je što naša Blaze izgleda ovako inače. Tuga je što ovako inače izgledamo. Jako je tužno. Voljeli bismo da smo bolji, ali... Ali ne možemo da budemo bolji. Baš se jako trudimo, ali stvarno, ono... Užasno je teško. Užasni ljudi. E, da. Gledam je kolačići! E, videla sam, Tina, da si pravila neki kolač sa čokoladom i sa nekim belim... Uzela sam u beloj čokoladi maline, uvaljane onako kuglice. Ej, da, kako se to zove inače? Draže, jel tako? To se u zdravoj hrani stvarno zove se draže. Draže. Draže? Ospilo, da, to se tako zove. Jako to su oni čupavci, mali čiča dražeje, znaš? Omiljena četnička poslastica, čiča dražeje. Slatki četnici! Šatim tamo novore, mislim. Kralj čičak. Kralj čičak? A, mislim, možda je čičak draža za kralja čička. To su zapravo skrivene poruke u decimir. Mislim, deca su skoro sunđeri naša. Oni upiju te... Deca upiju, evo upravo sad. Upravo rekao, vrlo relevantno. Vrlo relevantno, apsolutno, samo što mi nismo čuli jer smo retardirani, ali deca su kao sinđer. Deca su uzim. Ne možemo toliko da percipiramo koliko oni u stvari znaju. Da. Mi se ponašaju jednostavno u skladu sa svime, a mi ne pratimo toga. Ja bih jako volela da ja sad imam tu slobodu nekom da upadnem ovako, brate, na stream i da se dernjem u pozadnje. I da se igram sa traktorom, policijskim traktorom. Bukvalno s policijskim traktorom, dok se ono neki ljudi se tripuju da pričaju nešto u nekoj emisiji, razumeš, da nešto bitno kao. Da. Bojena! Molim! Pokažem ovo. Šta ćeš da nam pokažeš? A ćeš nam da pokažeš? A možeš ovdje pokazati. Možeš ovdje da pokažeš. Dođi ovdje. Ovdje se, inače se ne vidi. Vidi ovdje. Seo na put. Evo, bukolo. Ja samo ću da ostavim moj telefon, a zapravo neću. Zapravo ću da tu je neka neraskidiva veza, ono. Ima neka tajna veza, tajna veza. Kaže, ej, imamo... Uf, čekaj. Stiskam svašta. Kaže, pekmez u kafu jer nije bilo šećera. Ej, ajde, da. To je rizik koji sam spremna da prihvatim. Pišite nam šta mi je najodvratnije što ste probali od hrane i od pića i od tako nekih kombinacija. Znači, pekmez u kafu jer nije bilo šećera. A, brate, ja sam čula da ljudi, a bez jebancije, umaču hleb u kolu, brate. Au, šta je to, brate? A, šta ćemo sad, prijatelj? Šta je to? Pa nema pojma, iz istog razloga zašto ljudi ono breskve umaču u paprikaš. Ali to je bilo takmičenje, Bojana, razumeš? Jeste li čokoladu u paprikaš? E, pa dobro, da, to znam, da, da. Da, ali ovaj pekmez u kafu mislim da bi bila spremna na taj rizik, Gari, jer onako bilo je, kad smo se uselili, onako imaš kafu i čekaš kao prvo u stanu da popiješ ono prvu kafu. Kaže Sonja, kaže taj neodvratnija stvar koju ste probali, Sonja kaže boranija. Ej, Joco, voliš ti boranija? Dođi vam. Ne volim.
E, a ja sam jedno stavljala med u kafu zato što nije bilo šećera, ali korektno je, ali stvarno je, ono, ja ne pijem inače kafu. Ali ta mržnja... Ali sa medom. Ali da se osvrnemo na Boraniju na sekundu, znači ta mržnja prema Boraniji, ali voliš Boraniju? Voliš spanać? Da. To kad mama pravi, jel da? E, pa to ti kažem, ono, brate, ali se sećate i vi... A moj tata kuva mladi pasulj i muški pasulj. Muški pasulj. Čekaj, da čujemo šta je. Dođi sad. Kako je to muški pasulj? Kaži ti nama, da, kako je to muški pasulj? Najbolji, sa mesom. Sa mesom, ali ima kobasica unutra. Pa u nesvijest. Aj, brate, malo da iskuliramo, pa ćemo se vratiti da ne kažemo programe vrlo lagano. Milica je večera, ali je sokak istrčala. Pa tako ide pesma. Kako ide dalje onda, ne? Ne. Dođi nam utakmicu mala. Dođi da nam peva što pespite. O bi bala bala. I ako, oko... Dođi nam utakmicu mala. Opa, svaka devojka pada na ovo. Ja mislim ti ovako da ne dođeš devojčici u vrtiću i da uradiš to, da to nema dalje. Da, ima sve igračke da ti, da si igraš. Dođi vam, nešto da te pitam. Mislim, jesmo live. Jesmo live. Možeš ti mene nešto da pitaš? Ništa više. E, ako hoćete da se uključite u emisiju, da pričate s nama, zovite 064-423-1618. I to sve što je još rekao. Kaže, pitanje za Jocu. Imamo. Da li Joca može da nas posavetuje kako bi muškarci trebali da se ophode prema ženama? Imaš jedno. Guzice. Bukvalno, šta smo rekli, znači deca su najjači ljudi, bre. Deca konta i to sranje. Kaže Sonja, molim vas da se pošalju diplome roditeljima ove male legende. Bukvalno, trenutno... Guzica koja viče, znači tako bi muškarci... Treba bi se ophode prema ženama. Guzica koja viče, što? Zamisli, ja bukvalno, znaš ono ko što su imali stari Grci kao proroke i sranje kao proroke. Da. O, kaži mi, ne znam, piti je, šta da radimo, kao... Da, piti je, da. Bukvalno Jocu stavimo u pećinu, kao Joco! Reci muškarci da se ophode prema ženama. Guzica koja viče! I kao, suština, brate, jer izrečena. E da, a ovo što je rekao, da je nadvratništvo se probao, e da, nama nije jasno u principu da li je to osoba. Kaže, čekaj, nadvratništvo sam probao je Leskovčanka, kaže Filip. Šta, nije nam jasno? Pa nije nam jasno da li je osoba kao Leskovčanka, kao određena osoba, jer to je stvarno onda tvoj problem. Da, ima neke kanibalske tendencije. Nije to isključeno. Evo, zovi nas na 064-423-1618 i objasnimo šta je Leskovčanka, molim te. Da, ako je osoba... Da, da nam kažeš zašto imaš potrebu da jedeš ljudi iz Leskovca. Ako nije osoba, da ono saznamo, pošto pričamo o hrani. Pričamo o hrani, ali pošto nemamo nikakvih predrasuda, onda mislim možeš i da kažeš neke primaze koje bi stavio eventualno tako jednu osobu. Da. Ili možda... Ili napiši u komentaru. jer ono, boli te kurac. Ja bih volala da nas Sonja nazove, ali... Ali to se neće desiti. Pa ne znam, ja bih volala baš da se to desi. Ako ti Sonja treba, napisat ćemo ti broj, ono, pa nas pošalje da se malo ispričamo. Ono. Ali moramo je razumeti, ona je iz Požarevca. A tamo znamo da je vrijeme stalo. Ne, ona je sad u Beogradu. A sad u Beogradu, dobro je, onda se prebacila nago, ostarila 20 godina, prebacila se... Shiftovala si u Beograd. Shiftovala se u Beograd. Nego mene sad zanima, hoću da čujem taj kolač, Kristina, to sam videla na Instagramu, da si kačila sliku i videla si stavila sušene jagode, da je prah od sušenih jagoda, ali tako? Pa da. A kako to? Uzela sam sušene jagode koje se dehidriraju, izvuče im se voda. I samelju se. I onda napraviš sad ne pravo. Ne rendaš ih onako? Ne, onako na kupus, ono, jagode. Jagode rendaš. Jednu veliku jagodu, gari ovako, uzmeš i rendaš. Kisela jagoda, onako potapam u bure, jagode. A ovo, ja volim jagode.
Kako ćeš? Ti postite mene na jagode, ona suše. Ne, jagode su najjače voće. Bobice? Ej, a su jagode voće ili povrće? Jagode su voće. Joce, ti voliš jagode? Da. Da. Kažem, mada ovo bilo pod pretnjom. Šta misliš, šta misliš? Pod prisilom majčinske, ono kao šibe iz ugla koja sad ovako s druge strane monitora vreba. E, a reci mi, Jocu, jel dinosaurus jedu jagode? Jel dinosaurus možda jede jagode? Mislim, Joca se one svesti od ovog pitanja. One svesti se bukvalo od ovog pitanja. Ne, kontam da ono mnogo više zna o dinosaurusima nego mi, on tako da pitam neko glupo pitanje, kao ne, on nesvesti se, bukvalo. Ne, stvarno, ono, mali kid o dinosaurus i generalno sam skontala da deca jako ovaj, uče uz te klipove, ono, svašta o dinosaurusima. Prijatelju, kako je? Kaži ti nama što... Prava reč, prava reč. Mislim da je u principu i oci pun kurac. Ne kažem. Da! E, pa Joco, onda te oslobađamo dužnosti. Više ne moraš da vrištiš nas. Da. I ne moraš više da nam odgovaraš na potpuno retardirano pitanje. Čarapa koja govori. Čarapa koja govori. To smo mi, jel tako? Pa u suštini da. Nije ništa rekao, ali se nasmeo, onako muški, kako znaju taj osmeh od da, malih nogu, jebeno, neverovatno, znači... E, ali, vidiš, mene sad jako zanima kako, kako treba da se ophodi prema ženama, to da nam Joca kaže, ali ne možemo prosto, zato što, ja mislim, tu ne razmišlja o tome, znaš, tu nema neke sad, ono, nauke prevelike, ponaša se prema njima, ono, normalno, i to je to, znaš, kao ni, ne znam. Pa ne to, nego, Ne razmišlja o tome prosto, nego prirodno dođe kako se ponaša prema, znaš, nije ono sad kao naučeno ponašanje, nego... Jel ti smara kad te pitaju za devojčice? A, pa to je to, pa to je to, brate. Ali to je nešto kao uvek, ono kao ciklinec, pa kao... Ali imaš dete, ali imaš momka u vrtiću? Da. Ne znam da li ima momka, ne znam šta... Ne znam šta je momak, šta je ovo ovde, Gari, da, bukvalno. Ne znam šta je momak, šta sam ja, šta je ovo na nogama, šta je ovo u glavi. Da. Ko je ovo, šta si... Kada će crtani, Gari, kada će palo za ručak? Možda je to najbolji savjet koji dete može ti da, ono, kao da prosto ne razmišljam o tome. Ne znam šta je to, ne znam šta je devojka, ono, ne znam šta je žena, znaš. Poziv imamo. Imamo poziv. O, čekajte, napeto, veoma je napeto. Napeto je, imamo uključenje. Halo, izvolite. Halo, predstavi se, odakle zoveš. Ćao, bljeskavice, koja govoriš. Ćao, bljeskavice, koja govoriš. To je garan Sonja. Halo? Konja. Halo? Ćao čarapu koja govoriš. Dobijete pozdrave od Joce. E, ako imate nešto za Jocu, ono, pitajte, pa će on pokušati da ga pitamo, ako bude hteo da odgovori, ono. Ako mislite, znate bolje, dođite vi da pitate petogodišnji dete da vam odgovori na pitanje u pola 11. večera, da boli kurac. Igrao se Legom pre ovoga i mi smo se igrali. I gađao nas i projektilima, ono, i vozio svemirski traktor. Ne, policijski traktor, znači šta smo rekli, agrokriminal. Javorov sirup. Da, šta je, reci mi neki recept za javorovim sirup. Pa ne koristim javorov sirup, zato što jednostavno to je previše slatko. Tu sam čula da je loš, ali stvarno ono kao... Da, ne, treba ga unositi. A da. I skup je kod nas kod javor. Da, a što bismo jeli to da? Mi smo kanadski neki sirup. Da. E, pa sad zdravi iz Meda, jer iz Kanade dolazi sad. Tetka iz Toronta rekla da je sad to bolje od meda iz Medenaca. U stan javorovog sirupa. Čekaj, javorov sirup je zdravio od meda, stvarno. Šta ima? Hamburger sa pantalonama. Hamburger sa pantalonama. To je pa kao Majakovski, ali... Oblak u pantalonama. Da, hamburger u pantalonama. Desilo se jednom na grbavici. Mene to podsjećalo na Sunđer Boba, zato što je on sunđer u pantalonama, a pravi pljeskavice. Sve ide dobro, u shod dok sa cipelom.
Uuuu, kakav slogan, brate, i oto, zaposliću te, razumeš? Javi se Viršlanas, javi se za reklamu. Sve ide dobro. Uz hot dog sa... Pantelovanama. Cipele sa viršlom. Cipele sa viršlom. Birate šta ćete staviti. Birate šta ćete staviti u vašu cipelu sa viršlom. Cipela puna paukova. Cipela puna paukova. Viršla. Viršla. Ne s pauk, viršla. Viršla sa kapom. Viršla sa kapom. Kako bi ti nazvao? Kako bi ti nazvao viršla? Brate, to je specialitet kuće, bukvalno. Da. Kako bi nazvao viršlu s kapom, joco? Kapa viršla? Kapa na glavi. Ako me razumete. Sigurno asocijacija. Ako me razumete. Kako duks? Uz hot dog sa cipelama. Kakav duks? Uz hot dog. Duks ide uz hot dog sa cipelama. Pa zapravo, znaš gde je zapravo... To nije loša kombinacija za večeru. A znaš gde vidiš? Pa, hot dog sa cipelama. Pa, realno, gari, kontam da ovi što spavaju na ulici da imaju zaštekanu po jednu viršlu baču cipele, tako da to je realno. To je realno, cipela s viršlom. Ako ste beskućnik, javite se da kažete da li imate viršlu cipelama. Cipela puna gogine. Gogine? Šta su gogine? Cipela puna gogine. To je makovina. Opa, da, naučili smo danas novu reč. Ali zapravo jako dobra slika verbalna, jer kao cipele pune makovine. Da, da. E, pa jeste, sećate cipelića, brate, oni su imali neke biljke, ono, jel tako su bile kao... Ne? Da, jel tako? Oni glavni cipelić, veliki. Komandant, nešto, nešto. Komandant, ne, ništa, pukovni cipelić. E, pišite nam o cipelić, molim vas, ono o cipelićima, ja sad hoću se setim tog crtača, a ne možemo da palimo ovde klipove, jer ono nema smisla. Da, šu, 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 šu. Cipela Gugu Gaga. E, Joco, ona tvoja pesma o cipeli, možeš da nam odreci tuš? Tamo, tamo, pauk i tamo, pauk. Tu su paukove, učiš i ti u cipele. Možda da pa... Ajde, paukove, učite mi u cipelu. Pa izvini, što ti je... Uuu, Psycho Killer, amatori, da mi otpevaš. E, ove, ili treba ja ovo da osvežim? Možemo... Ne moraš. Da, možemo pesmu jednu sada. Ajde ti. Ne može niko da pusti pesmu, znaš? A? Ali da, neće se čuti. Može se pusti da se čuje ovde, da on čuje ili si pustio sad pesmu? E, si pustio pesmu ili idemo live? Ne, hoćeš, ne, i dalje sve live. A, dobro. Imaš mi je zabavno što pričamo o ovome. Pa dobro, mislim. Ja mi je zabavno, ja ću se zabavno. Ali ja mi je, mogu da mogu da pričam. Da, da, može. Može, može pesma da ide. Šta? Jedna pesma. Da ne kažem, live smo. Ćao, Joco! Ćao, Joco! Joco nam je upravo otišao, to je stalo. Ćao, Joco! Ćao! Bye, bye! Vidimo se. Otišao nam je sagovornik, koliko je to moglo biti. Stanja. Aha. E da kao, svi vi koji ste razmišljali sada, jao, bilo bi super da imamo decu, za vas smo u suštini uradili ovaj prilog, da se ne zajebete, jer ono, morat ćete da trpite to sranje sigurno 16 godina, tako da... A ne, kontam ono da je bio... Šalim se, ne da je bio raspoložen za priču, pošto smo ono, prije toga smo pričali o ajkulima, u ajkulima smo pričali, ajkulama, dinosaurusima i tako svačemu, i onda je bio baš raspoložen i kontam da mu se spava i sve. Jednostavno smo iscrpili te teme, jednostavno nismo uspeli da se ponavlja čovjek. Da, da, da. Evo ga, Joca. Gde si, Joco? Šta si zaboravio? Automobil. Zaboravio je svoj policijski traktor. To čuvaj, kad budeš došao, se igramo. Ćao, Joca. Ove... Davno nisam vodila ovako ispunjen razgovor s muškarcem u suštini. E, nismo uspeli da govorimo na to pitanje, da posavetuju se, to jest jesmo. Da lik kaže, lik da li oca može da nas posavetuje, kako bi muškarci trebali da se ophode prema ženama, pa ono... Ali to je takozvani lakonski odgovor. Realno, dobio si savet, ono. Treba da shvatiš to na pravi način. Ste imali neke bobke u životu? Kao? Ajde, redom. Da, ja sećam se... Joca nam je pre emisije rekao da ima neku devojčicu koja mu se sviđa, koja je nosila krunu i suknjicu izgledala kao princeza. Pa meni se nešto slično desilo u zabavištu. Kad sam bila mala... Ti si imala devojčicu koja je imala suknjicu.
Ne, bila sam zaljubljena u dečaka s kojim sam igrala folklor. Mislim, bili smo u nošnjama i eto, meni to tako kao, i smo bili par da igramo i eto, to ja sam tako zaljubila u njega. Ono. U kolovođu, Milice, šta ti majka ne, govorila? Smo, da, u kolovođu. Nemoj za kolovođu. Nemoj za kolovođu, on će te odvesti u pizdu materi. Dok ti užičko, on već u pizdi materinu, troje dece i 20.000 platu. Elem. E, znaš šta, ovaj, mene zanima sad da ću da im širila se na ženska posla video, ako ima nekih pitanja, slobodno nam postavite, spremni smo da odgovorimo na sva vaša pitanja, možda nećemo najtačnije odgovoriti i naj, ono, najbolje, ali... Ali u principu može i DJ Mrzim Žena da nam postavlja, da nam postavlja da, pitanja. Može. Zato što... Mogu da pitam astrologiju neke stvari? Može, može. A mogu i dalje da nastavim to kako ste vi muvali dečake u školi sigurno. E, pa ajde, ispričajte vi vaše priče, šta ja kao pričam o svoje simpatiju i zabavi, šta vi ništa. Da, što se s decom, svi smo to bili. Ono. Da, šta ti Bojana, koja je tvoja simpatija u zabavištu, kako si doživala tu prvu ljubav? Uf. Pa to je zapravo... Moj kasnije je vrlo dobar drugar, ali mislim da smo bili naš ono kao, mene je usralo, ja sam imala tu kao međusobnu simpatiju, znaš kao, meni je bila uzvraćena ljubav od mojih najranijih dana, ne osjećam se neispunjeno u tom aspektu uopšte, jer kao vratilo mi se, ne znam, od četvrte godine, pa naviše sam imala to, ali sam kroz osnovnu školu više propatila. Aha, ljubavno si, više pa si to nemaš, imala. Osnovne je bila. Nemaš, da, nemaš bubuljice u četiri godine. Ja sam da bila fokusirana na knjigu, samo knjiga, ono ništa, dečaci. Samo Milice, bila štreber, nemamo ja vremena. Ja sam bila ono ekstremni štreber, ozbiljno. E, Kosta, ovo ima komentar za tebe, Bojana. Imaš neću što sam promijenio ekran kada je Kea balno sobu da ne skonta da burnjaš. For the record, to je moj brat koji ima 19 godina, ja imam 26, moja majka i dalje ne zna da ja pušim, a jebi ga. Mislim, svi imamo taj moment, ono kao sakrivamo od Keve da pušimo. Ili ne psuješ pred roditeljima. Ili ne psuješ pred roditeljima. Pa dobro. Da si jela drugaricu koja je sakrivala od Keve da puši u osnovnoj školi, ali tako što je nosila hirušku rukavicu. Imala je uvek koru od mandarine, to je, brate, u principu, ali u principu ceo ritual, brate, imaš oko tog sakrivanja, razumeš, sad ovo kao... Čekaj, s hiruškim rukavicama je pušena, onda kao maže korom od mandarina. Da, ima jednu, znači, da, bukvalno, razumeš, koru od mandarina, da, i, brate, potrljaš prste, razumeš, i kao ne svrdi. Da, Kako smo došli do ovde, od... A čekaj, u kom razredu je ovaj pušila to? Mislim da je to bio peti. Šta peti? Brate, grbavica, eto, heavy je. Zajebaš u petom razredu je pušila. Brate, gde si ti odrasla? Ubudi se vi. A vi ste bili odsečeni od svih tih geto sranja, mi smo ovde, brate. Ne, stvarno, ja sam u šoku, ono. Šokirana sam stvarno. Kod nas na selu ne, mi smo samo jaku hranu pušili. Pa ne, ozbiljno, mislim, mi smo se trovali drugim stvarima, ali... Pa ne... Trovali? Kao na primjer... Kajma, kada smo dobili smo kanalizaciju pre... Pre godinu, da. Nismo još dobili zapravo. Niste? Nismo dobili kanalizaciju, budi se vi. Struja tek za svoje interesuje, da, to je ono. Ali radi se na tome. Radi se na kanalizaciji. Nadam se da će biti uskoro jednog dana. Sve znači. Da. Ne, tu funkcioniša, ono, još tu je tako, tu su... Jebi ga, ono. Još uvijek je to neko doba, ono, zaostalo, ali ti daje neke... Na kojoj godini je stalo od Bujsova? Pa, ne znam ušte da li ko broji tamo godine, razumiješ da li ko zna da broji. Mislim, je tamo vrijeme stalo, onako. Nisam ni sigurna, da. Došlo je do neke tačke, onda tako progresira u nekoj dimenziji, jednostavno ne može da se odredi. Ne može da nastavi, da. Stalo je na izgradnji kanalizaciji, ne ide dalje neće. Kao budisavski high peak, kao kanalizacija, to je ono što smo... Piši mi Budisavu kao osobu, Peri. A ovo Budisava kao osoba. Da. Kao... Ima jedna informacija, možda nešto vi zaključite. Ja sad ne mogu da zamislim Budisavu kao jedan organizam, ali postoji jedna informacija da u Budisavi ima 4 groblja i 2 kafane. I onda to znaš, ono kad ulaziš u selo, odma s desne strane je groblje. Kad prolaziš kroz centar, razumeš, kroz bilo koji deo sela imaš jedno bar groblje, ono. Bar pored jednog groblja prođeš. Znači možemo kažemo da je onako... Ovo što nije veliko selo, nema potrebe da ima 4 groblja, ono dovoljno jedno. To je neka emo, onako riba. Onako. Da. Emo, riba. Zašto? Otelotvorenje smrti. Da. Mi smo tamo navikli na smrt, ono ništa zdrava hrana, to ništa, mislim, ono... Voli da su... Ako ideš, ono neko umre. Živiš, preživljavaš, da. Pređeš preko njega. Budi samo preživljavanje. Za školu preživljavanje. Ne, ali School of Skills, Budisava.
jedna sam u Budisavi stala na pešačkom pešaku i jako je bilo neprijatno. I njemu što nije umro. Ne, nego, znaš, ono kao imaš dvoje kola u selu, razumeš? Ono ne, ne možete saobraćati, ali ja sam stala pešaku na pešačku. Bravo. Možda mislio da si utvora. Da, i kao kontam da je ono čovek, ne sve sviđa da bi čovek žena kao šta se dešava, kao koja je ova osoba. Milici, da, nisu navikli ljudi, prosto ono i ja, meni baš bilo čudno. Možda si sanjala, pošto jednostavno nije često pojava. Da. Mislim, ne, sigurno sam. Nešto taj tvoj san. Sigurno sam da je bila, sigurno sam da je bila realnost, pošto je ono bilo baš užasno. E da, ali smo stigli kod tebe da se vratimo na to u vrtiću, brate Mirek. A, pa imala sam jednog ozbiljnu vezu. Ozbiljnu vezu si imala? Koliko da, trajala? To je, pa mislim da je trajalo negdje od četvrte godine do pa i nastavilo se to, Boga mi, i u osnovnoj školi. O la la! Odušem, bili smo drugi razred i on je imao problem da se prebaci sa mnom u razred i onda tu je naša ljubav pukla. U drugi razred, osnovni ili srednji? Da, prebacili su ga i onda su tražili, onda je on tražio da se prebaci, da budemo u istom razredu, ali jebi ga, da. Nisu mu dali. U osnovni ili srednji, nisam čula to? U osnovni. Aha, zavolište je krenula ljubav, razumeš, što je bilo bostrano i ja imam tu sreću kao i ti, molim vas lijepo. Da. Mislim, Ali u osnovno je bilo, brate, dosta tvrdo. A osnovno onda kad krenu bubuljice, pa kad krene, pa hormoni, pa brkovi, pa brada. Ja pa... mislim da je tu lakše, recimo, dečacima. I tu pričam samo do trećeg razreda, ono, kao brkovi, brada i to se... I da, bukvalno, inako i sise kad krenu da ti rastu, to je haos, brate. Brate, dobro, nisu ja prčak. Dobro, ja još nisam došla do tog stadiuma. Meni su krenu sise da rastu, tipa, u trećem. Onako imam neče, to imam sliku jednu iz pasuša gde onako slikaš se, imam neku majicu na bratele i neku male sisice onako bile. Ali to je bilo strašno u neku ruku zato što kao prva devojčica u razredu koja je dobila sise i to je bilo. Mislim da je onda kao, da se dečaci nisu zanimali uopšte do tog momenta da, i onda da, kao sise, ne znamo šta hoćemo, zbunjili smo gaće, mali sise, ali može. Može sve. I onda sam da, u principu propatila jedno vreme i nosila sam prevelik grudnjak tipa sa 12 godina jer me je bilo sramota od sisa. Onda sam sudirim, onda sa svi strana. To pronalaženje grudnjaka sa 12 godina. No, kao tražiš najgore... sebe, Gari, tražiš da, sebe, tražiš grudnjak, tražiš sebe kroz grudnjak. Ono. Jedno isto pitanje u školice, ste imali neke likove koji su pokazivali svoje interesovanje tako što su vam fizički nahodili? Dobio je po pičke oba, znači ne. Najladnije dobio po pičke lik. Da, bili su, jednom su, igrali smo se napolju u dvorištu i odveli su nas devojčice kao ovi stariji na kraju dvorišta i kao da nam vide sise, mislim, koje sise? Krenuli da podišu majicu, ja sećam se da sam udarila jednog u međunož i tu je bio kraj njihovom eksponiranju. Misliš, koje sise da vidiš, brate, nema ni... nema ni bradavice ko sreba. Bradavice nisu ni bradavice. Ove, nije... Da, meni nije da nisi imala te situacije zato što si imala starijih brata uvek u osnovi. Pa imala si starijih brata, ali je bio mnogo stariji, mi smo išli u školu zajedno, onda su svi znali da imam starijih brata i niko nije smela da me dira. To su budisavska braća, nisu ko ova gradska. A dobro, ne, ovo je prevelika razlika između vas, ono, kontam da nije bio u školi, moj brat je bio tamo, pa znaš, ono, vidi ako me neko... cima, ali da nije on bio, ne znam, šta bi bilo kontan da bi se tukla ili nešto tako. Morao bi da nađem način da se zaštitim. Ne, ja sam imala te ono, momente da je kao, znaš, ono to neko... E, a jeste se tukli kad u školi? Da. Baš u školi? Pa, mislim, ne, sa decom, ono, kao u školi. Ja sam imala samo jedan taj incident gde me lik, ono, nešto hvatao za dupe ili nešto, i ona se ja odlepila i sela na lik i klo da ga davim, pa je vaspitačica morala da interveniše. Stvarno. Da, mi nije dao da se igram. Koje ste harpija, ono, pa mala. Pa nije mi dao da se igram u kutku za dečake. A, eto, ja ne znam, da, bolji razlog da ga, ono... Moraš mu dati onako kako tebi on zabranjuje. Da, kao feministkinja od malih nogu. Ne znam, bolji razlog da ga zadaviš, bojno. Šta si rekao, mali? Ali, bre. Poješću ti užinu, bre. Poješću ti svu pavlaku i laj. Kad si rekla, se tuhi sa decom, mogu se zavio sam ulećer ti i sad osam školu. I tučem se s decom. Alo, bre, deco, ću te malo batina. Kao prelepo, kjema ti te, otišli sad za pričamo sve najgore o deci. Da ćete se vratiti. Dobro, zapravo, ovo mi je jedna od omiljenijih stvari za pozdrav za Jocu i za Nidžu ovom prilikom. I svi smo mi deca. I svi roditelji su deca koji imaju decu. Upravo. Gledajte, Rick i Morty. Gledajte, Rick.
Obožao. Niđo mi kija u... u mikrofon. Niđo mi kija u misli. Niđo mi kija u misli, bukvalno. U principu... Ne kijem i u misli. Ovo je posljednjih 15-20 minuta koje ćemo seramo za ovaj utorak. A za sljedeći ćemo u principu probati da uradimo jednu brutalnu stvar. Ovaj... Pozvali bismo ovom prilikom gospodina... Miloš društvene dinamike. Da, mislim da Miloš Koprivica, već ne znam, čovjeku nije ime sramota. Mislim da jeste, da. Ovaj, planirali smo da pozovemo gospodina ovaj, sljedeći put u emisiju i da probamo da pričamo... O istim stvarima kao što... O istim stvarima kao što smo pokušali da pričamo s Jocom, ali nadam se da ćemo imati više sreće sa likom koji drži školu zavođenja. Tako da, ovaj... Pa ja stvarno se radujem da čujem što on ima da kaže. Mislim, mene je oca oduševio ovim izlaganjem, iako je bilo na momente sad. Ne, i oca je izdominirao svakako. Meni je i oca i ocke lepoke. Bizarne vesti smo imali. E, bizarna vest je da sam vidjela Peugeot sa nalepnicom Apple-a. Ono. Koji kurac imaš to na kolima? Šta ga uviš ti tu neku nabudu? Ne, znaš šta, znači, osti bila sam neko bio samo kod Kineza. Išli smo uglavnom, prolazimo... Živim zajedno. Prolazili smo kroz red kao kod Kineza i sad sva sranja ikada i stoje lampe s leve strane i stoji lampa sa jabukom. Apple stvarno, lampa. Apple lampa crvena, da, bukvalno, šta god da... Jel na touchscreen? Palim lampu na touchscreen, imam lock screen za lampu. Da, to stvarno ne kontam, ono, kao da korisnici Apple ne znaju da Apple ne pravi to sranje i ne prodaje u kineskim radnjama. Pa nisu uopšte njih, apsolutno, razumeš? Ne, nego kao staviš, ne, ja kontam da njihova logika, staviš neki brand zato što Apple je kao i prodat će se. Pa realno ćeš, realno, sad imaš pare na bacanje i vidiš... Apple, i voliš trash od jedan. Ok, kao trash, da, upravo si, ali ne kontam logiku proizvođača, znaš, sigurno i ne razmišljam. Možda si mu ti ciljna grupa. Mislim, vrlo dobro znate o brendu i sve te stvari, mislim da uvijek je lako uzeti neko pače drvete, nalepiti to i kaže Apple. Da, to je dobro kao, to je dobro kao fora, samo što ja mislim da su Kinezi ozbiljni, oni ozbiljno misle da će neko pomisliti da je to Apple-ovo, ne ili ne. iPhone. Možda ja pocenjam Kineze u stvari. Pa možda i pocenjuješ s obzirom koliko keša realno. S obzirom da si iste visine, mislim da je pocenjuš. Možda to, vrate, projektuješ svoju visinu, da probaj sa svojom visinom na Kinezem, ili će ne to raditi. Evo. E, ali ja nemam ništa protiv njihove visine. Majke mi, znači ja ne znam. Ja ne znam u čemu pričate, meni su oni super, samo što mi ste imali neke fiks ideje kad su u pitanju proizvodi. Mislim, jeste vi videli ono, njihove šnale, brate, imaju ono, 6 šnala na sebi. Ali pazi, razumeš, to ne liče ni na šta, ono, kineske šnale, znaš, znaš da je kinesko. Ali oni su namjerno to rade, garant. Ja mislim da su oni samo igraju, ono, kao ajde pravimo govna, ono, i da, promo, jeste, da pravimo brate, sve živo. Ajde da napravimo namjerno loše proizvode. Ali meni je na šta je najinteresantnije, pošto imam priču iz prve ruke, ovaj, od Leša koji je bio u Kini i tamo nešto da Kinezi da im prave i kaže da zaista, ali zaista oni rade po principu to što je na papiru, to će da bude napravljeno. Ako tražiš da se napravi telefon i napišeš da ti treba ulaz za jebeni punjač, oni ga neće staviti. Nego kao bukvalno. Tako da ako je taj slučaj, ako je taj slučaj, brate, kontam da onda misliš da postoji osoba, postoji osoba koja negde crta ideju za proizvod, kao što je šnala sa 6 šnala na sebi, razumeš, da, i kao brat Kinezi, razumeš, ono, njihov pojem estetike, šta je ono? Da, da, nemaju, da. O estetici, gari, kod Kineza, to je... Da, znaš šta ja mislim da je, zašto tu kontam da je dobro što su tako, ono, kao, sad ću upotrebiti glupo reč, ali poslušni su u poslu, ono, kao rade to što im nacrtaš. Ali kontent da bukvalno idu na masovnu proizvodnju i kao što više stvari, bilo šta, sve, ajde sve proizvodimo, sve što vidimo, mora kao ajde. Mora sve da se pokrije, svači ukus i svači kao ogromno je tržište i kao, da, ali stari, da. Pa, ali oni se takmiče u tome šta će ono da naprave, kad i koliko brzo i s kojim materijalom. Hrana prave dobro. Hrana, da. Da, hrana je to. Hrana je to. Kad smo kod toga, Bojana nisi nazvala na Kineza večeras. E, ono, baš ali, brate, nisam ih ni pravila danas. Baš si jedna kesa, kad moram da kažem. Jedna kineska kesa, ona. Jesam, brate, baš nekvalitetna. Proizvedena, ja da sam kesa, ja da
bi bila... kratka, onako, sa onim kratkim ručkama, što kod Kineza dobiš, ne služi realno ništa. Ja da sam kesa, ja bih bila ona kesa papirna, onako roza sa šljokicama, ali koja te izneveri kad staviš nešto teško u nju i propadne joj dno, ja sam ta osoba, priznajem. ona priznajem papirna. Sada, si tačno. Papira koju kad staviš nešto teško, propadam. A nemaš li drške? Da, nemam drške, nemam, propadam potpuno. Papirne kese bez drške, to su najgore kese ikada. Znači, ja ne znam da li postoji, jedino gore kese. To ti neko mrzi, koga da će šolju da ti pokloni za rođendan? Da, da šolju svojim likom ili imenom. Kesa to je ajde, lepa je kesa, možeš da iskoristiš, ali nećeš je nikad iskoristiti. Znači da je sranje, onda je uzmeš jednom i iskoristiš i zajebete. E, to su ti ljudi. To su ljudi kese, brate. Jedina gora kesa od papirne bez ručki mi je ona mala za nakit, što ne može ti prst stane u nju, razumeš, to mi je ono najgluplja kesa. Ali kako je to osoba bila? A pa ne, nešto kao ja, kao mala. Jesi ta mala kesa. Žena kesa. E, jeste glumili u osnovnoj? Jeste da, imali dramsku? E, ja sam glumila kesa. Jesi pokidala? E, ali stvarno, ne znam da znate, ima ona predstava sa kesama i sa tegom i onda se oni kao klackaju. Ne, brad. Ne, kako ne samo budi sam imala. Stvarno ne znam tu predstavu. Ne. Dobro, verovatno neko ljudi koji gledaju znaju, ono bar neko od ovih 20 ljudi koji gledaju. Čak 20 ljudi nas gledaju. Svaka čast ljudi, brate, ono, svaka čast. Hvala vam, da. Hvala vam, najlepše. Najlepše ikada. Da, glumila sam kesu od kilu, drugarica je od 2 kile i još jedna od 3 kile. I bio je teg od koliko, od 6 kile, onda kao mi se klackamo s njim. Aha. I kao... Čekaj, to je bilo za decu predstav? Da, pa ne znam, neće, stačno mislim da... Zvara kao ova deca, užasno glume, dovedemo roditelje. E, pa mislim da je bilo nešto za dan škole ili tako nešto, da smo glumili to. Jeste, za dan škole! E, ali ne, stvarno predstavo je prezanimljivo, ono, volao bi da nekad odigramo taj skeč, ako uspem da nađem... Možemo sledeću emisiju nabaviti, brate, scenariju, ono, odigraćemo kesu, maki ti budi teg, nas tri ćemo biti kese, ono ima kesa Desa, kesa Milesa i kesa Agnesa, ako i neko stvarno... I sad mi je poznato kesa. Ja sam bila kesa Agnesa, imala sam zeleni body, zelene kese, ovako, kao suknju, i ove ostale su bile u drugim bojama, ali su isto tako bile obučene, i teg je bio, ono, kao, teg, nemam pojma, i kao mi se klackamo i ne znam, tako neke, ono, forice. Mislim da su išle neke pesmice, nešto smo pevali, nema pojma. Možemo da preformulišemo taj scenarij i sve. Da, i da napravimo. Da ga prilagodimo za ovaj radijski, za radijski ovaj. I da, pišite ako biste voljeli da vam glumimo nešto, ono, imamo iskustva s tim, sa ovaj glumom. Imamo. Pogotovo, da. To je ono zbog čega smo se izvinjali. A šaljite predloge, da, isto šta biste, ono, možda neki, pošaljite nam i vi neki scenarij. Pošaljite nam i pljeskavicu možda. Da. Možda pljeskavicu nam pošaljite. Ako neko sluša, pljeskavicu nam pošaljite. Stavite malo Pavlake mi stavi, malo Senfa i malo mi Luka stavi. Majoneze. I malo mi majoneze isto stavi. Šalj se, nemojte, brate. U stvari, pošaljite mi gari ono bukvalno. Ne, stvarno, sad smo već gladni, od silne priče o... Hoćete ovo, jesu sljedeća pesma, da, koja je mrska facu. Postavi nam neko najgore pitanje pre... Prvo da vam postavim... Ej, ja imam pitanje za caciki i ovaj tartar. Imaš pitanje za caciki? Da, šta više volite? Jesi ti teo Marko nešto da kaže? Ja sam samo glas koji se pojavio. Definitivno tartar. Isto. Ne, caciki zapravo. Ja, caciki. Čekaj, tartar je sa svežim krastavcima, a caciki je sa belim lukom, pavlakom i kiselim, je li tako ili ne? Znači, caciki, definitivno. Bukvalno. Da. Znači, opet se smrdi ko car. Ja moram da odavljam jedna šta? Kontra koja ovaj. Nema veze, ćeš ti u sredinu. Ne, pa to je dobro. Ne, to je odlično, zato što onda imamo ono... Ovo je zlatni presek između. Imamo razgovor. Znaš što mene zanima, Kristina, da mi kažeš šta ja zauvek hoću da napravim? Šta? Kad god jedam, jadam, one burrito se. One burrito se. Nešto u usta. One burrito se kad jedem, uvek mi fali neki umak. Sad treba i neki savjet kakav ja umak da napravim, da bi to meni bilo ukusnije. E, pa pazi, sad mogli bismo da se vratimo na onaj avokado i ne. Guacamole. Dobro, šalim se, jela bi, ajde. Ali jednom sam probala, naravno nisam ja pravila, pošto meni uvijek kažete, ono, dođe avokado do određene tačke i umre, ono. Tamo da, da sprem, on je umro već. Da, već se sušio, da. Pa, kako, da, on se zapravo zgnjeca se, ono, kao ali, bude truo. Potom da bi nešto tako poput cacikija, neka paola, kao sa majonezom, malo senfa, malo nekih začina, onako, nekih pikantnih.
Mm-hmm. Bilo bi dobro. Kad... Meni je avokado bukvalno sad iz ove vaše priče, nisam ga jela, ono kao... Da. Ja sam pre neki dan uzela bukvalno. Ali bukvalno mi deluje kao, ne znam, ono... Izvihana kruška, egzotično. Izvihana, ma kakvi, znači, toliko odvratnije, nema nikakav ukus. E, vidiš, to je kruška koja je bila u solariju. Pa to kaže naša, no? Miloš Antić, hoće da pokažete sise i kaže kakve pičke. Mislim, imate stvarno neki komentar. Sad dobro što nisu glumile kondom. Kako se glumi kondom? Kondom, šta je kondom? Da, brate, šta je kondom? Možda neko mi objasni šta je kondom? A sise, jedino gari ako mi pošleš pljeskavicu, bukvalno, evo, znači, meni sise aj, ništa ne znače. Aj, pokaži ti prvo sise, ono. Da, i bukvalno, pošalji nam sise. Okači, okači sise u komentar. Bukvalno, želimo ti vidimo sisice, mala pičkice. Mala svoje sisice, Mikili! Mikili! Daj mi tvoje sisice, ili odgovorio nešto, ne smaš? Ne, sad ćemo vrlo govoriti, ajde molim vas jedna pesma koja će da mrska sisica. E, ajde ovaj, otvori mi, ne vidimo te komentare, ono. Aha, ajde, ajde, čekaj. S pesmom. Nebitno, brate, sad, ono, posle ćemo, sve, to je sve. Pričamo nešto o narednim organizacijama. Pitao me, Sala, to je kao, nikad nisi jela avokado, brate, nisam Sala jela avokado, pošto treba da se vidimo. Ono ćeš mi doneti jedan avokado, gari, specijalno, samo za mene, da probam. Specijalni avokado. Specijalni avokado. I zabodi jako mnogo čiju da u njega da izgleda kao pinhead avokado. Izgleda kao, znaš kako ima ukus? Ima ukus kao puter od ničega. Ne, od jabuka, ali baš onako blago. Stani, okej, sad realno kako stoje stvari, izgleda ova cijela emisija posvećena hrani. Da. Ako ste, kad ste najsklonije hrani, burazno pričati kao sigurno. U PMS-u? Ja bi se Doriću, to smo rekli da nećemo da pominjamo. Nećemo PMS-om. Ja sam Dorić, ja sam glas koji se pojavio. A DJ mrzim žene. DJ mrzim žene nas naravno pita pitanje o PMS-u jer ne može da smisli nijedno drugo pitanje. I misli da je glas razuma, kao, a mi smo nerazumne. Kao, da, a, znači, jesmo nerazumne. Nemoj da se sad sinhronišemo. E pa, sinhronizovali su nam se menstruacije. Ajde, izađite. Dobro, evo. Šta u PMS-u? Ja nekad jedem, nekad ne, zavis kako kad. Mislim, stvarno. Ono kao, nekad imam potrebu baš da žderem, a nekad ono, kad dobijem, onda kao šta mi se... Šta je najgore što si sebi bila onako gadna, gari, kad si onako... Uf, ne znam. A ne znam, ono, zato što jedem bukvalno sve, ko jedem pitu s krumpirom, pa mančmelom pojedem, pa pojedem parče sira, pa tako, bukvalno jedem sve živo, tako kao, ne znam, kao svinja. Mislim da je najodvratnije generalno taj proces da ti se sve jede, nije bitno šta, samo kao da je nešto tako kao... Bukvalno, to je najgoriji ti momenti kad znam da sam se naždrala na nečega, tipa za ručak, i onda ogladnim i onda tako strpam u sebe nešto slatko, naravno, na sve to. Da. I onda, da, strpam, to onda strpam te grickalice i sranja, onda jedem još neka govna, ono na leba, razumeš, samo ako toliko sam govna da uzmem na leba, brate, samo i ako krkite nešto. I onda tipa popijem jogurt i onda posle toga popijem kulu ili tako nešto, ono kao bukvalno zamišljam to u stomaku kako je onako... Ja bi umrla da to tako uradim. Kristina sluša i ne veruje. Da, bukvalno, šta ljudi rade kao... Ne poštujete svoje tebe! Imam i ono kad sebi dopustim onako da, pa bi si videla, zjela sam kolač i onda posle 3 dana bebre, ono bukvalno. Znači, ali... Istrošite ili šta neko? Pa istroši me, ono, ne mogu da svarim sve to, ja bi da organizam, ne možda djelat. Da. E, da mi je malo toga. Znaš što mi najodvratnije bilo zapravo, sam tako se zapitala zašto ja to jedem ikada. Ovaj, bili smo, moj mamak i ja, jeli smo picu, to jest on jeo, ja sam zaspala. I probudio me. Ne, ja sam spavala, on je stigla već pica kad sam ja zaspala. Ona spava, on nežno jede. On nežno jede, da. I onda me probudio, to jest ne, ja sam... On joj nežno jede picu, ona spava. Kako ste samo odvratili, kako ne, ja pričam o hrani. Kako ne. E, ogradite se sad od svega ovoga tako što ćete izraziti gađenje bukvalno srcem. Gadimo se. Jako se gadimo. Jo, fuj. Poenta je da sam se ja probudila u sred noći i rekao kao, hoćeš da jedeš pice? Ja sam rekao kao, pa ne znam, kao daj mi zaloga i pojela sam zaloga i bila s kulenom i popila sam kolu. Pa to je nešto najodvratnije što sam ja
ono, u stvari nije, ne, rekla sam za bresku i za papriku, što je najodvratnije, kao meni sve najodvratnije. Ali brate, ti si osoba koja voli bajatu hranu. Da, to je tačno, ali taj moment kad sam ja tako se probudila i iz tog sna pojela nešto ljuto i pojela nešto popila nešto preslatko posle toga. Ja ne znam zašto mi to jedemo, ljudi. Ja, i verovatno nam se sjebu u toku dana, ono, čuluku sa se sjebe i onda možeš tako da jedeš sva ta govna, ono. Da, brate. Isključi se, ono. Da, ja mislim, ja redovno pijem kolu uz picu, ali mi tad tako to bilo, kao, zašto ja ovo ikad radim? Meni je jedan legalnih stvari bio hladan kukuruz kuvani i topla borovnica posle. Hladan kukuruz kuvani i topla borovnica? Išao sam posle mjesec, vratio sam se jedan jer sam bukvalno proličio imenom te puta. Svaka čast! Ali ne, Zoka dijareja. Dok sam jeo, znao sam da sam se zajebao i debil ne prestao. Ali ta hrana koju jedeš i znaš da ti škodi i nastavljaš. I nastavljaš i lošiti i nastavljaš i ne možeš. Da, bukvalno, namiruješ potrebe i škodiš sebi u isto vrijeme, brate, koji kurac. Da. Dobar špira. Dobar. Gangi je rekao da je dobar špira. Gangi je rekao da je dobar špira. Hodam, meni to s guaranom, ono, kao žderem je, svaki dan je pijem, bukvalno, i znam da je loše. Misliš kao, iguanu? Iguana, prethodne emisije iguana, da, guarana javi se za reklamu. Guarana, ja ne znam, s tim, ono, kao ne mogu da, bukvalno mi menja kafu, ono, ali znam da je loše i kao, kontam da je loše za sve. Ali pazi, jedino guarana nema glukozni sirup, tako da to... Stvarno, nastavit ću da pijem ništa, ono. Šta je glukozni sirup za nas jeftin kartal? Pa glukozni sirup u suštini ti jako diže glikogen i povećava koncentraciju ono, insulina. Aha, znaš, ono, znači svi smo dijabetičari u suštini. Pa u suštini tako bi se dobio dijabetes kad bi preterano unosili glukozni sirup, zato što ne treba ništa da se razlaže. Ti imaš ono kao prosto jedinjenje, odmah ulazi u ćeliju, ajmo hrani, ludilo. Aha, direktna energija, ne radi uopšte. Kako? Gest od kurenja. Kristina inače zna gomilu tih sranja i ono možete... Fružizel fitness, javite se. Pitajte bilo šta o ishrani. Mimo ove zajebacije, stvarno, ako ljudima treba da uradi nešto po pitanju svoje kilaže ili svog zdravlja ili svoje klope, nutricionizma, stvarno, pitajte ovu osobu. Fružizel fitness. S tim što se verovatno ništa nije čulo to što si rekao, pa ću onda ja da kažem da ova osoba ovde, ako vam ikad bude trebalo da dovedete svoje tijelo i ishranu u red i bude vam dosta da se budite sa žgaravicom u stomaku, ono, obratite joj se vrlo lagano. Jer ako neko može da pije rakije i da izgleda dobro i da pravi vrlo ukusna sranja, onda je to ova osoba. Mnogo rakije. Mnogo rakije. Jel možeš da nam kažeš ovaj recept za ajvar što si pravila? Recept za ajvar? Pa... Jer svaka snajka, pogotovo u ovoj vodini, mora znati ajvara kuvati. Pazi, ja sam snajka koja je u rerni pekla paprike. Znači, to je... Ne da je drkanje, nego ne bi preporučila nikome nikada. Bukvalo košmar za kuću i posle guli sve to. Znači, prvo... Kao devojački san, ovo je devojački košmar. E, ovo je devojački košmar. Znači, pripremanje ajvara u stanu na četvrtom spratu dok baba sere ispred. I, vrate, baš... Ajvar u suštini sa emotivnim prtljagom, ono. Da. Znači, ono... Emo ajvar. Emo ajvar, brate, ima pečat taj, kao osjetiš tu setu i onako, to onaj starački miris, onako... Šta je najbitnije? Pazi ovako, ajde se vratimo na priču. Znači, najbitnije kod ajvara i kod paprike da se dobro ispeče sa svih strana, ostavimo to da stoji, očistimo papriku od crnog, onda ostavimo da se odsedi i to mora da prenoći, da se lijepo odsedi. Znači ne može u jednom danu da se pravi? Ne može, znači pravi ajvar ne može u jednom danu. To ovo što pravi u jednom danu, to se ili se brzo pokvari, ili to nije onako sladunjav ukus, zato može jesti kao slatko da ga jedeš. Pekmez od ajvara. Pekmez od paprika. Uzmeš od mame, uzmeš onu mašinu za mlevenje, zamelješ sve to i lijepu papriku, znači ne na ulje, nikako na ulje, znači direkt, odmah staviš sve to što treba plotnu, paprika. Na plotnu, direktno, znači ide... Ne na plotnu, znači sad si samnalo u lonac. Aha, u lonac ide. U lonac, direkt. I onda to se malo zaprži tako, dobro. Znači na sobstvenom ulju. Moraš jako dobro da mešaš, možda imaš one kvalitetne neke posuđe, znači nema ništa lepljeno. Metalac Gornji Milanovac. Metalac Gornji Milanovac. Javite se za reklamu. Onda sam stavila, znači, zagrijano ulje, ali hladno, nerafinisano.
Suncokretovo ulje, znači da, da, da. Suncokretovo ulje inače jako dobro, samo što ga mi rafinišemo i sve to, onda postane sranje, ali ovako kad je nerafinisan, onda je odlično. Onda uzmeš malo brown šećera, pošto svi stavljaju obično, i himalajske soli, naravno, kao svaki hipsterski paćenik. Himalajsku soku koja ima 0,0001% i roze boju od minerala, tako da eto, to bi bio hipsterski ajvar, emotivni ajvar. Emotivni ajvar. Evo, brate, svašta čovjek nauči, jebote. Svašta čovjek nauči. Ljudi kažu da nismo ispričali ništa pametno, ako ništa, spasila si bukvalo cijelu emisiju, premotajte na kraj da čujete recept za ajvar, bukvalo to. Da, da, ja sam čula veoma dobar savjet, baš ono, savjet je to da se ne ulju, ne peče, da se ne dista. Da, i što je jako bitno, znači kad se napune tegle isto moraju biti vruće, znači one se, dok se ajvar kuva, ti greješ tegle da jednostavno to staklo bude vruće i onda kad se to stavi, onda opet mora da prenoći u rerni koju si sad isključila, znači obrneš tegle na opačke i ostavimo. Znači tri dana se pravi ajvar, tri dana mora da se sprema. To baš ovaj... Svakog ajvara tri dana dosta, što se ono kaže. Zato se ono pojede, zato da sad nema, inače bismo jeli ovdje ajvar, taj je sad... Ajvar. E, tu možeš jabuku, uzmeš jabuku, brate, ono od Kineza, apple i nalepiš na ajvar. Ajvar! Kušika, kućkice, branding. Apple, javi se za reklamu. Keva stavila ove jabuke u turšiju. I imaju ukus kao turšija, ono, bukvalno kao... To. Ne znam kako da odreagujem na ovu informaciju, bukvalno. Ne, pa... Jesi šokirana? Dopusti da ti objasnim, Bojana. Imaju bukvalno ukus kao karfiol, samo što su jabuke. Ušte nemaju sladak ukus ni ništa, razumeš, nego kao karfiol da jedeš samo u formi jabuke, ono. Inače, mislim da imamo još jedno 3 minuta priče, tako da, kako se zove... Tako da me sečeš, Bojana, šta? Nemoj biti, brate, Mili. Ne, Milice, ne. Kad je pričala za ajvar, ima u Somboru zapravo, u Bezdanu, da se kupe riba u ulju. Isto se sprema tako ono nešto 3 dana, ne znam, kao uzimaju se te male ribice, čiste se, kuvaju se jedan dan, sljedeći dan su u ulju potopljene, pa kao ne znam šta je. Uglavnom 3 dana isto traje proces. Može. I brutalne su, znači bukvalno kao, ej da, dime se jedan dan. Znači dimljena riba, kao dimljena, ne znam, u formi sardine, onako raspada se, možda jedeš sa viljuškom, ali u muku zimljene ribe. Brutalno, znači to u Bezdanu, ako budete tamo išli, tražite ribu u ulju. Dimljena deca? Šta si rekao? Ne znam, rekao je. Ne morate neke kanibalističke recepte, baš uženi išli. Pa ne, čekamo i dalje, onaj recept za leskučan, koliko se ne leskučan. Ne, to i dalje nisam dobila. Imamo nekih pitanja novih da odgovorimo i to što se dešava s komentarima. Ja u stvari sam jako lenji sa svojim jako si odvratan moderator. Ali, pa vokalo, znači... Tri krave, jesmo. Oskar Domazet, ništa da bih. Pa nemam pojma, Oskare, brate, ja ne znam šta su 3 krave. Je to neki novi lokal? Da, ako ti je to lokal, može, javi se za reklamu, brate. O čemu se radi, prodaješ 3 krave, ima Budisavi sajam, ono, stočni, pa dođi. Dođi, druže, ako prodaješ 3 krave. Možda je 2 teleta i 3 krave. Pa ja ne znam šta, mislim, pa ima... 2 teleta. Da, ako hoće, nek nazove, mi nećemo biti tu, pa... čujemo se, druže! Druže, Oskare, prijatelju. Pa ništa, ono kao... Pozdravit će vas kako smo ga zvali, Gušter Zmija, nešto? Gojko mislim da mu je bilo ime. Gojko Lisita. Da li se vidi ono u kameri? Verovatno se vidi. Da li se Verovatno se sad vidi, pošto nam... Kaži se! Pušite ga, šalim se. Vidimo se za 2 utorka, možda i za 1. Možda. Možda i za 1. Dešava se. Ostanite uz kliniku i sutra, i danas, i sutra, i danas, i Jucaj Niđa Show. Jucaj Niđa Show, to je sutra, brate, jel da? Brate, da, Jucu i Niđu gledajte, znači to onako stremim ka tome da imamo kvalitetan show kao oni, brate, majke mi, ono. Diraju neke. Svaka čast. Diraju mi platonske erogene zone. Šta? I sa time ćemo odjaviti emisiju.